Iz Podgorice nam dolazi 26-godišnja Jovana Rajčević. Radila u timu Jelena Karlajuša. Grad bez ljudi, prva pesma, Severina Kojić. Pored mene, Jovanin brat. Tako veče. Dobro veče. Željko. Tako je. Prošao u treći krug. Prošao. Kod Marije Šerifović. Tako je. Dobije 5 glasova. Jeste. Navijaš od srca. Pamtiš. Da, naravno. Gledaš u mene očima hladnog sjevera, osjećam raz u grudima, jer sam te izgubila. Znam, umire ljubav, tišina sve mi govori, o pobjedi i porazu, ti samo si u prolazu. Vidjela sam grad bez ljudi, pobjednika kako gubi, anđele na stubu srama, djecu koja plaču sama. Vidjela sam snijeg u maju, đavla u bijelom raju, ali ne i muško koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Ima ovo sve na neku magiju posebno, jel? Ima, naravno. Ne bismo bili tu da nije toga. Jeste pevali nekad zajedno vas dvoje? Jesmo, da. Ma, od malena nas dvoje kroz kuću koncerte pravimo, da. Vidjela sam grad bez ljudi, pobjednika kako gubi, anđele na stubu srama i djecu koja plaču sama. Vidjela sam snijeg u maju, đavla u bijelom raju, ali ne i muško koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Ovo je balada bila. Tako. Severina. Nešto brže, da. Sneg u maju će izgleda biti jer ga nema u januari i februaru, izgleda. To ja isto komentarišem, da. Ovo je jedan Crnogorka. Jeste, Milena Lučić. Milena Lučić. Prilikom je pozdravljamo. Milenu, a? Tako je. Luče. Luče. Ti, Luče, nisi samo moj, nema sumnje s njom, si sigurno, slučajno i namjerno. Ni, ona neće znati ko, da ti veže ruke, lover boy. Ključ je uvijek samo tvoj. Nisam ti Luče ja od juče. Ne, svake noći me budi, stvarno ću da poludim, kaži joj to. Ne, očigledno se vidi, okreni se i idi, nađi se s njom. Sam te vidjela, vidjela, ne kriješ da ti se svidjela. Neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela. Nisam ti Luče ja od juče. Ne, svake noći me budi, stvarno ću da poludim, kaži joj to. Ne, očigledno se vidi, okreni se i idi, nađi se s njom. Sam te vidjela, vidjela, ne kriješ da ti se svidjela. Neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela. Nisam ti Luče ja od juče. Dva, tri, devojka manji nego brat. Devojka dolazi iz Podgorice, upravo je osvojila 3 glasa i slušat ćemo je u baražu. Dopuni me sa informacijama. Jovana Ričević, 26 godina, Podgorica. A što činiš, Jelena? Jelena kaže i prvo bravo, pa naravno čućemo i tvog mentora, šta on misli. Dobro, idemo mi u backstage da vidimo, tamo imamo jednog zanimljivog dečka. E, pa imamo. Dobro veče.
Dobro da, još jednom se predstavi onako još da te malo... Ti si? Vukčević Željko iz Podgorice. Da, imao pet glasova. Tako je. Jeste, i kod koga si ti? Kod Marije Šerifović. Kod Marije Šerifović. A ona ti je ova devojka je šta? Sestra. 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 Oh, da. I još jednom da ponovimo da je Željko predstavljao u grupi Demo, Crnu Goru jeste. Na pesmi Eurovizije 2000, odnosno prošle godine, je li tako? Jeste. Tako. E, dobro. Ali si, po mom mišljenju, Željko... mnogo kvalitetniji pevač od tvoje sestre. Bog nije, znači, delio šakom i kapom, nego je dao tebi najviše. A nije mi sestra loša, zašto? Nije ona loša, ali se večeras nije snašla. Eto, to za razliku od mene, Jovana je veliki tremaruš i ono, radimo na tome, kad se nađe na sceni, baš je pojede trema. Inače, ovako nije, ali... Evo to se čulo. Što znači šta? To se čulo. Da je nesigurno. Tako. Pa nije, da je. Čulo se. Ja sam ti, Jovana, dala glas zbog prve pesme. To je bilo okej, pristojno. Tako je. Čak si je malo i nekako nadgradila neki svoj fazon. Međutim, druga pesma, no, mnogo nesigurnosti ovim skakanjima sa tona na ton. Mislim da je tri glasa sasvim realno da idu u baraž i to je to. Hvala puno. Da li se još neko javlja za reč? Dobro. Jelena. Ne, Jelena mora da kažem, naravno. Izvoli, Jelena. Meni si ti bila jako dobra, izgledaš prelepo večeras. Hvala, to je istina. Definitivno je trema nešto na čemu mora da se radi. Trema je, mislim da je Snežana rekla jednu veliku istinu, da se trema pobeđuje konstantnim vežbanjem i radom, jer trema je u stvari nesigurnost. Jer kada si ti sigurna, onda to nije trema, nego jedan pozitivan adrenalin, a kada si nesigurna u sebe, šta si ti u horoskopu ponabeš? Bi. Da, to moramo da radimo na to, na tom samopouzdanju. Bik je najbolji znak, najjači znak. Zato što si ti bik, je li tako? Dobro je, doviđenja. Ne, čekaj, nemoj da mi ideš, molite, pa Viki nije ništa rekla. Jo. Ali Viki stoji. Pa ne, Viki. Viki nam stoji. Ajde, Viki. Ja stojim Vrene. Da krenem ka tebi, ništa, sve super si bila. Ajde dalje. Dobro, čim si dobila glas od Viki, ti si super. Ćao. Ali čekaj, moramo da prekomentarišemo styling naše drage Viki. Nemojte danas da komentarišete moj stari. Ja ne znam, danas stvarno nisam. Ona je već na mesecu i polako putuje ka Marsu.